I veliki pozdrav svima ljudi, Luksi ovdje, dobrodošli u novi ljudi, kako ste mi danas, ja sam pre brutalno, hvala vam na pitanju, hvala vam na 2510 savo ljudi, pre zadovoljni s time, znači brzo rastemo, također imate dole giveaway, ili jednostavno možete treti na mom kanalu, imate giveaway za V-Bucks, uglavnom u pitanju je 1000 V-Bucksa, to sam zaboravio da kažem, tako da imamo giveaway od 1000 V-Bucksa, trenutno na kanalu, sve što treba uraditi jeste da me zavrite na Instagram, da komentarišete na klipu bilo koji komentar i da lajkujete video, ali ne ovaj, nego onaj prošli, tamo gdje sam rekao da delim V-Bucks, tako da tamo otiđite. Također možete da lupite i like na ovom videu, također možete lupiti i subscribe, također možete me zapratiti sad na Instagramu, ništa nije sporno ljudi, na Instagramu stavljam sva obaveštenja, tako da hvala vam na 1000 praćaca na Instagramu, to je stvarno brutalno. Tako da nešto ljudi, šta ćemo danas da radimo, danas sam se dopisivao s kamerom, tačno dopisio sam se i na kraju sam ga nazvao ljudi. Pričali smo konačno s ovim ludim s kamerom, znači ja kad sam krenuo pričati s njim on je bio toliko nekulturan, znači lik ne zna uopšte da se ponaša, ne zna da priča, ne zna ovo, ne zna ono, tako da ljudi, sada ćemo svi zajedno da čujemo šta je on sve rekao, pa ćemo poslije da ga nazovemo. A vi ljudi, legnite u stolicu, uzmite kokice, uzmite malo soka i gledajte moj video. Da ljudi, također na Instagramu možete pitati pitanja za Q&A koji će biti veoma uskoro. Ok ljudi, kaže mi taj skamer, brate, naravno koji uvek Nikola County opet se vratio i ja ga odavde, dečko, skamerski, jel si tu, brate, kao zašto je skamer, normalno. Kaže on meni kao, nisam ja skamer, volim da prevarim ljude. Znači, on nije skamer, ali on voli da prevari ljude. Ljudi, to si onda skamer, dečko, da li znaš da si skamer? Kažem ja njemu, pa onda si skamer, majmune. I on brati kao, nisam skamer, nemoj da me nerviraš, nisam skamer, nemoj da me nerviraš. Kao ja njega nerviram, pa on nervira pola, brate, balkanski YouTube scene, zato što je više taj skameriča propala. Znači on skamuje liku i to njega zadovoljava, a drugi ljude, brate, samo nervira. Znači on uzmi skamuje liku, pa brate, ajde uzmi to sam za sebe, to je kad mene ljudi pitaju, ajde daj mi account, brate, uzmi potrudi se. Tako isto i vi, znači on vam uzme account, a njemu je to zadovoljno, a vama nije. Šta sam sad rekao? VDF. Ja mu kažem, jesi, ja samo mi molim te reci koji si godište. Hteo sam da saznam toliko jako koji on godište, jer se vidi da je retar neki i kaže 1999. Mislim ono, nas se da laže. Ja mu normalno napišem, aj šta lažeš više. Ok, stigla mi poruka. Kaže, ne lažem. Ja ono kao, jel si skamo nekog skoro, baš sam teo da vidim. Kaže, jesam, imam već 20 akaunta. Alo, pa prošli put imam mnogo manje akaunta, sad već imam 20 akaunta. Da li je ovo velik normalan, brate mili? Ja mu napišem, ja ovo samo da znam ko si. Kaže on, i šta ćeš mi uraditi? Ja naravno sam hteo malo da ga tu uprošim i to, ali nisam na kraju krenuo. I samo sam ga pitao što lažeš da si 99, zato što mi to previše iznerviralo. Kaže on, jesam. Ja pitam odavde, jel smiješ da te nazovem da se javiš? Kaže, smijem, zovi me. Ljudi, ja rolam klip, a vi uživajte. Ok ljudi, ok, evo ga poz. Nikola Count, poziv, ok. Idemo, javi se ili odbi. Šta mi mislite, ajmo, javi se. Da mu se javimo, da vidimo šta hoćete s kamera. Halo, halo. Halo. Halo bre, šta hoćeš više? Šta je bilo bre, s kamera Čiću, nešto si mi mnogo slao sad preko ovog poziva. Šta više smaraš, majmune, ja? Brate, ti kažeš nekom da smara, ti si dečko smorio bre, skamova si pola Balkana. To je moj problem. Ne brate, to nije tvoj problem je svih nas, zato što skamaš ljude. A ljudi ni ne zna ti skamaš, oni misle si ti kao neki Fortnite prodavač, dečko, u stvari si nubač. Pa dobro, šta te boli kurac? Brate, briga me zašto skemaš moje fanove, tačnije moje luksere. Jebi ga, nisi ja što su glupi. Halo, šta si to rekao? To što si čuo. Da ti kažem, još jednom da ti to nešto rekao. Znači ubit ću te, slušaj. Nemoj da se, ako igraš se sa vatrom trenutno. Imamo 2650 ljudi koji su spremni da dođu i da te iskasape, da ne znaš gde si. Ovo nije pretnja, uhvatit ćemo te i slomit ćemo te. Ha, dobar vic je. Kakav vic, buraz, ja se ne sprdam. Polomit ćemo te s kameru jedan. Budeš li još jednom pokušao da skamboš nikoga? Slušaj, možemo da se dogovorimo nešto? Ajde. Slušaj me ovako. Daću ti fore 15 dana. Da uzmeš i da vratiš svim... Koliko si ljudi skambao, sami mi to reci? 20 nešto. Slušaj ovako, daću ti 15 dana fore. Da odeš i da vratiš svim ljudima koje si skamao akaunte. Ukoliko ne vratiš, uključujemo Epic Games radnika, uključujemo ceo Fortnite community, uključujemo sve moje luksere i dolazimo po tebe. Jeste. Slušaj, nije meni problem, ja sam uzao tvoju IP adresu ako se sjećaš. Slušaj me ovako, ja mogu da te nađem, dan gdje si. Ajde nađi me, ajde dođi. Slušaj me ovako, naći ću te, neće ti biti milo. Dobro.
Nas 2000 luksera je spremna da dođe na tebe. Misliš da smo toliko slabi? Pa buraz, sjebo si se, dečko. Znači, pola njih si skamo. Slušaj, znači dao sam ti 15 dana fore da uzmeš i da vratiš svima akaunte. Ne budeš li vratio? Znaš šta te čeka već. Znaš šta te čeka. Šta me čeka? Ništa. Znaš šta te čeka. Ovako imaš 15 dana fore da vratiš akaunte. Ukoliko ne vratiš, bolje da ne znaš šta će ti se desiti. Ajde, šta ćeš, možda ćeš me biješ, a? Nema tuče, nikako nema nikako tuče, samo ćemo doći i odvalit ćemo te palicama. Dobro, da vidim i to čudo. Hajde, vidjet ćemo, slušaj, 15 dana fore da vratiš. Eto, dokazali smo da je taj skamer u stvari velika piip. Ok, režija, molim te da ovo bude mutirano da se ne čuje. Tako da ništa ljudi, to je bilo to, pričali smo sa mojim skamerom. Uglavnom ljudi, samo želim da vam kažem da će sad izlaziti klipovi jedan dan ili dva, vidjet ću, zato što ako izbacim 2 klipa na dan, nije meni problem da izbacim 2 klipa, meni je problem zašto će meni ponesiti ideja, neću moći da snimam. Tako da ljudi, vjerojatno će biti daily upload od sada, nekad će biti i double, zavisi kako kad. Tako da ljudi, hvala vam na 2512 suba. Isto ljudi, što se tiče live streamova, znači live streamovi će biti posle 17. novembra, zašto mi tad ističe strajk, zato što imam strajk već skoro pa 3 mjeseca, tako da je to fucked up. Uglavnom ljudi, hvala vam na 2500 subscribera, ljudi, previše rastemo, ljudi, what the f, šta priča i jebate. Ništa ljudi, to je bilo to što sam imao da kažem za video, ako vam se svidio video, obvezno da like, subscribe-ite se na kanal, followujte me na Instagramu, naravno možete posjetiti doli giveaway linki u opisu, tako da ništa ljudi, to je bilo to, vidimo u sljedeći video i ćao!